Aleksandra Matić, pa recimo mogu bih da pročitam ono što piše na poleđini knjige. Iskreno se nadam da će ova skromna knjiga nekome pomoći, bar nekom da ulijem snage da nastavi da se bori. Želim da kažem da nikada ne treba odustajati jer je to najlakše uraditi. Teško je odlučiti se za borbu jer u toj borbi možeš da izgubiš. Da budeš poražen, ali ništa ne znaš dok ne pokušaš. Volja i snaga treba da vladaju dušom i telom. Mi same sebe lečimo i u sebi imamo lek za svaku bolest. Volite sebe i život i mislite uvek pozitivno. Sve misli koje kruže vašom glavom su odraz vašeg života. To je taj jednostavan koncept i sad bih prepustio Aleksandri Matić da ona nešto o svojoj knjizi izgovori. Evo, producent, ja sam Aleksandra Matić. Pobedila sam rak sa 22 godine. Knjigu sam pisala tokom mog oporavka i htela da skrenem pažnju na sve koje boluju od ove bolesti. Htela bih da kažem da je lek u našoj glavi, jer smatram da svaka bolest dolazi iz glave i tako se završava. Većina ljudi se, da kažem, oslanja na medicinu i ja sam naravno, ali također mnogo je bitna ishrana. Ja sam se opredelila za makrobiotik, ali mislim da je zapravo mi je pomogla volja, jer sam imala veliku volju da se borim, da nastavim dalje i nisam htela da odustajem. Nažalost, ova bolest je napredovala i sve više ljudi koji su oboleli od kancera. I htela bih da poručim svima da ne odustaju nikada, čak i kada kažu da nema šanse, da je kraj. Jednostavno, samo se smetnite i nastavite dalje. Ako se slažete da čujemo i neki fragment iz knjige Aleksandre Matić, ponovo rođena, kako sam pobedila rak. Kada sam bila dete, nisam ni znala šta znači smrt, niti sam ikad o tome razmišljala. Ali kada pogledam, ni sada ne znam šta je to. Možda sam bila na korak do toga, kada se setim kliničke smrti koju sam doživjela, ali opet nisam otišla do kraja i ne znam šta je smrt. Mada kada se okrenem svude oko mene, vidim smrt, sve ovo oko nas je smrt. Bilo je trenutaka kada sam mislila da je smrt pored mene i da samo treba korak da bi me obgrnula i uzela k sebi. Uporno sam se odupirala iz njenog zagrljaja, nisam dozvolila da mi priđe. Mislim da bi bilo zgodno pročitati makar jedan makrobiotički recept. Pljeskavice od povrća i žitarica, 4 žolje prosa, 1 žolja isiskana crvenog luka, pola žoljice isiskane šećereta kockice, malo isiskana celera, isto na kockice, dodati pola kuvanog sejtana, to je zamljeno meso, 1 žolja vode, tamari i soja sos, crno brašno, susanom polu. U jednu činiju dobro izmešati proso i seckano povrće, dodati zatim sejtan. Dodati vodu, malo tamari ili soja sos i sve ponovo izmešati. Da bi se napravila pljeskavica, žitarica treba biti dovoljno vlažna. U tiganju zagrijati susavno ulje i pržiti na dobro hladnu mrku vodu. Dakle, to je bila jedna brzometna promocija knjige Aleksandre Matić, ponovo rođena, kako sam pobedila rak. Kogod ima problem, ili zna nekoga da ima problem, treba da on pročita. Jer ipak obrni, okreni, mislim da je sve u nekoj vrsti pozitivizma koji nam je neophodan za svakidašnji život, a kamoli za nešto teško i naporno poput borbe protiv karcinoma. Aplauz još jedan za Aleksandru. Izvolite, njena knjiga je ovdje po sindikalnoj ceni, možete kupiti.